I pozdrav ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas igramo, kao što vidite, Among Us. Trebamo ući u game. Petice, vest. Gledam nekom si će da ima, ne znam, tako nekako jad game. Da, potuči, nisam bio crni, 100%. Hoćeš... Da, you ona. Please, imposter. Roommate. Treba se naučiti. Samo se nam da ovaj čovjek nije imposter koji me... Tu je neki lik. Ali on imposter. Ja ću nekad ovako sviš. Hoće se Hardcwite napraviti više jednom. Ja sam ovako. Neću ga ne rješavati, ono. Idem ja u weapons. Imam ja u weapons. Sam se nadam da mi sad neću zatvoriti radito. Nisam impostor. U Dead Body. Sekunda. Nejte me smarati zbog pozadina, molim vas. Mislim zvuka. Možda sam... Here, okej. Ja bih rekao da je ovaj Milik, ovaj crni. Ide koji slavi. Što ono, sumnje sam napratio. Investment by... Ok, samo to koji impostor. Ok, ja ću za ovog, ne, ajde ovog. Aj meni ubije pa mi nije bilo jasno. Dobro, za trećeg je uto. Ja nisam dobio nijedan glas. Neki su skipali, neki ovo. Edgar mi se čini. Čekaj da imam daj teskove ili... Tako da, sad se trebam smiriti. Dobro, nešto kod admina. Super. Taman se me ubio. Skipe. Šta ti znači skipe? Skip. Sad skužimo. Orange. Sam da im napitam, nam da neću vidjeti, ali onak bez veze. Ne. Orange. Ako nije orange, ubit ću se onda. Svi... Ajajaj. Live game. Treba sam ujeti, pošto sam onaj za... Pošto nije. Ajde, ja ću ići na 3 da najlakše budem impostor. To mi je inače moja tehnika. Hoćeš mi... Dobro, ništa. A daj impostor! Napokon, ne. Mislim, ja im botiker. I kažem napokon, ono, vrata mi ovaj. Ne znam zašto ovako sporo hodam. Kao ovako. Prvo ću zatvarati vrata. Kafeterija. Sljedeći put znam šta ću napraviti.
Nice, win. Neko opet pilona. Hit. No. Daj nam mnogo žuto. Nešto. Hoću startat, neću, ja zato idem. Ne znam start. A kako smo prešli vidjeli? Ne znam. Nisam slučajno je neko drugi start. Jupi, pogledajte. Ovo je najgori kombo na svijetu. Ajde oboje ću. I hat nek mi bude. Ajde ovo. Uz ovo se sve. Ajde ovo je najbolji. Aj kombo je. Nisam im postao. Moći ćete vidjeti. Kao što sam i rekao. U admin sobi mi je jedna stvar. Dobro. Pa šta si već to napravio? Sam treba to jako dugo držati. A imam... Jel ga left again? Ako želite, ja danas napravim Fortnite video, nije problem. Samo trebam napraviti task. Sad u elektriku. Biži. Ništa. U zadnje sekunde čovjek reporta vadi. Bravo. Here. Tada. Ja ću vidjeti šta se ovo da se ja ne uključim pa ja ispadnem da sam ja. I samo mene sad. Čekaj, ajmo onda. Još ovdje, ovo je narodni prvo. Sve po jedan. Ne želim postara, ja nije bio left. Ono jamin, kako god. Nećeš? Hoćeš? Nećeš? Gara tu su taskovi. Task, kako god. Hi, šta ti bila samo hi, ona, hi. Hoćeš ti playeru više jedno mali? Mila. Super. Nije imposter. Ne, još je pola taskova. Je...
Zadovoljio sam. Tako da, još jedan game i gotovo je ovo. Tako da, se nadamo da ću vidjeti. Bar se ja nadam. Vaj. Super. Evan, neću gledati ja. Neću biti imposter. Kao što sam vam i rekao. Imposter je za mene nemoguće doći. To je jedina stvar. Sad ću ovo download napraviti. What? Kako se ovo nije napravilo? Mali kaže, hade jag nedar färdig med Ketis. Kima kekita jesi. Nedar. Bu. Hada. Sada niko neće na mene voliti. Ali stvarno mislim, nadam se barem. Ok, pa nisam ti ja imposter, ono. Nisam ja. Nije ni jedan na mene volito. Super. Jej, nije imposter. Još 3 impostera. To je bilo to za ovaj video. I pozdrav. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav.